besmisao zlopamćenja. Najveći problem čovečanstva od početka pa sve do danas jeste zlopamćenje, koje uništava sve dobre porive, sve dobre životne tokove. Jer zlopamćenje je teret. Zlopamćenje je preuzimanje grehovnog stanja drugoga i saučestvovanje uz ponavljanje i dodavanje novih nedela. Niko nekad ne pomisli, pa ja nisam zlopamtiv. Ajde malo da se ispitam. Kada se sastanemo sa nekim, pa pričamo o trećem licu, o nekom odsutnom ili o odsutnima. Kako ta priča teče? Da li se svodi samo na loše primere, loše iskustvo? Nažalost, u većini slučajeva je tako. Retko smo spremni da govorimo o lepim stvarima. Kao da se plašimo da ćemo time nešto sebi uskratiti. A ne uviđamo da zlopamćenjem trošimo sebe, prepričavamo i življavamo se nad drugim i njegovim pogrešnim postupcima. Ne uviđajući da u stvari mi ponavljamo to, činimo. Pričajući o nečijem nedelu sa neumerenom, besmislenom ostrašćenošću, mi to isto činimo, misleno i besmisleno. Zato je bilo dobro da svako poradi na tome da prevaziđe zlopamćenje. Zašto čovjek radije pamti loše stvari u odnosu sa drugim, a nekako ređe želi da se seti lepih stvari, da kaže da ta osoba, taj neko je učinio nešto dobro drugima, meni sve jedno. On je dobar čovjek. Kao da se plašimo da ćemo nešto izgubiti kad tako kažemo, kad tako kvalifikujemo nekoga. A sa mnogo sladostrašća, sa mnogo gneva, besa, mržnje, u jednoj neumerenosti govorimo o nedelima drugih. Kao da volimo što se događa oko nas loše stvari. Kao da negde u podsvesti imamo potrebu da kažemo, eto, koliko je loših ljudi, ja sam bolji od njih. To nije dobro. To opterećuje naše unutrašnje biće. I mi mislimo da smo jaki, a u stvari smo slabi. To obeshrabruje čoveka na svim stvaralačkim poljima. Jer tu se ostavlja prostor zavisti, samoživosti, gordosti. I onda dolazimo do tog jednog strašnog beznađa. Zlopamćenje uvek dovodi do beznađa. Ništa nije dobro, niko nije dobar, ništa nema smisla. I onda vidimo ljude koji su obeznađeni, obeshrabreni, preplašeni, a negde u sebi se i unače, što pokreće nove porive, nove potrebe za još većim zlopamćenjem. A znam ja to i to, znam ja to i to. To vidimo u svetu oko nas na svakom koraku. Svejedno da li je to u nekoj slučajnoj grupici ispred šaltera, na nekom zajedničkom poslu,
Niko neće da se seća lepih stvari. Niko neće drugoga da gleda kroz ono najbolje u njemu, već kroz ono najgore. I onda smo svi zlovoljni. A posljedice toga su katastrofalne. Mi pokušavamo to sada da eliminišemo, da se ispraznimo, kako nekada, da se olakšamo od nečega, da to izbracimo iz sebe, ali to ne može mehanički da se dogodi. Potrebna je jedna živa aktivnost. I pogledajte sada, kada se nađemo na jednom mestu, da li je to pod jednom šatrom organizovana grupa rođaka, prijatelja, da li je to neki koncert, pogledajte samo nekoliko sati posle toga koliko je pobacanih stvari, bez reda, bez poretka, bez odgovornosti. Pogledajte sada na našim ulicama koje su raskopane, radi se, sređuje se grad. Pogledajte ljude koji su, čitave jelovnike vidimo šta su jeli, šta su pili, sve je pobacano. Svi su izgubili volju da bilo šta efikasno urade. Jer smo pred pritiskom, zlopamćenje, jedve čekamo negde da iz te grupe odemo, da mislimo da smo se ispraznili od nečega, a mi smo se upravo nakupili novom lošom situacijom koja u nama, koja nas steže, napreže. I mi osjećamo da nas nešto pritiska, a ne znamo šta. Da, pritiska na zlopamćenje. Pokušajmo da u svom okruženju ne tražimo neprijatelje. Da kada se suočimo sa različitim mišljenjem od našeg, ne proglašavamo te ljude za protivnike, već za ljude koji imaju pravo da drugačije misle po svojoj slobodi. To su mali koraci, ali mogu doprineti našoj uspešnosti. I onda ćemo biti odgovorni, onda će život biti smisleniji. Od tih najobičnijih životnih stvari, uređenih ulica, sređenih javnih prostorija, do unutrašnjeg uređenog prostora. Ovako, po teretom zlopamćenja, mi nemamo hrabrosti da prevaziđemo teskobu koju smo sami sebi stvorili. A život je dar. Dar Božije ljubavi koji treba uvećavati, ulepšavati, a ne sebično trošiti.